narodni poslanik Marijan Rističević. Dame i gospodo narodni poslanici, ovi što dobacuju me omesti ne mogu, samo im nije jasno. Dva, tri dana već čovjek dobacuje. Kad bi ja to njima radio, bio bi na TV dnevniku, zato što bi to organizovala kuma Vuka Jeremića, koja uređuje dnevnik. No da se vratim. Instruktori su u pitanju i ovde temu pogreši onaj instruktor za kugle ili instruktorka natalne karte i tako dalje, govorila o besplatnim udžbenicima. Nadam se da nije mislila i na besplatne natalne karte, na besplatne kugle i tako dalje. Nadam se da ovaj instruktor za Heinekena, za Tuborge i druga ostala piva nije mislio na takvu vrstu instruktora. Ali ja, gospodine ministre, mislim da treba da nabavimo kvalitetne instruktore i ovo školstvo onda neće biti besplatno. Neće biti besplatno. Ovde učenici mogu nešto i da zarade. Ovi drugovi na Srbu Sisavca, malo veći sistari, non stop dobacuju, ali me ne mogu omesti. Oni verovatno bi da instruktori obučavaju sportsko udruženje Šar Planinac. Evo ima ljudi iz Smederevske Palanke, pa ne kažu da li govorim istinu. Pa za 1.890.000 da obučavaju Šar Planince kako da se popenju iz Palanku do Šar Planina. I to bi onda vredilo tih 1.890.000 dinara. Ili iz Glibovac, onaj fudbalski klub čiji su igrači dobijali 4.000 evra kao da igraju u Manchesteru, mora da bi tamo neki instruktor za sport, za trenera obučavao kako na takav način, na lak način prevariti, zaraditi, kako ispumpati novac. Međutim, gde je puno dobacivanja i praznih reči, tu hleba nema, budite sigurni, dragi gledalci. Hvala.